Od 1. oktobra struja u Srbiji poskupeće za 3,8%, što je otprilike 1 evro po domaćinstvu. Meštani Stare Pazove kažu da su već navikli na poskupljenja, ali se trude da redovno izmiruju svoje obaveze. Redovno plaćam, ali naravno da smo navikli na ta poskupljenja, ništa to nije neobično. To mora i struja mora da se prvo plati, prvo struja pa ostalo. Pa redovno izmirujem sve obaveze. A cena struje, da, mogla bi da nije išla gore. Pa dobro, dan, dva, eventualno što se kaže, ali ne. Redovno izmirujem sve i tako. Mi moramo da platimo, plaćam redovno sve račune. Pa ne mogu da kažem da ja puno trošim struje, ali neko puno trojiše sigurno me mnogo. Dug potrošača za struju u većem delu Srema, među kojima su i meštani Staropazovačke opštine, iznosi blizu 117 miliona dinara, navode u elektrodistribuciji u Rumi. Upozorenje pred obustavu u isporuci električne energije dobilo je blizu 7000 neplatiša u ovom delu Srema, koji će, ukoliko ne plate dug, nakon 27. septembra ostati bez struje. Ko do 25.8. nije platio april mesec, dobio je upozorenje sa iskazanim junskim dugom. Prinudna naplata putem izvršitelja radi se za još starije dugove. Sada su se radile opomene ko nije pokrio dugovanje iz prošle godine do sada. Ko decembar mesec prošle godine nije pokriven do sada, do 15. septembra, za takve kupce su bile urađene opomene pred utuženje. Iz EPS-a podsjećaju da prvo šalju opomene, a ako se računi i tada ne plate, sledi isključenje struje i prinudna naplata.